E, ljudno, ljudno, bi kiša, bi zahladni. I evo ga opet podpržno. Ovdje imam jednu radnicu, radi na fotokopirnici. Štanca papirologiju, ljudno, gledaj. Tu pune su sećije, pune su torbe, printer, gdje printer? Ima da mi svu farbu potroši, crno-bijelo boj. Viš, ljudno. Gledaj, to nas kućila malo, to je bilo suporizano tamo okolo. Pritao 5-6 primjeraka, a znaš koliko toga ima ljudi? Budala je, znači, ljut je ko zoj. Zašto? Zato što hoće da ga pustim s lanca. Zašto? Evo, čuj što je. Znači, goni ga u WC i neće u krugu ovog lanca niđe. Pazi, sad ovo je. Znači, on je pedantni od čojka. Neće u krugu dok je lana svata, moraš ga pust. Kad ga pustiš poludi, gledaj šta radi, gledaj, ne zna kud, gledaj, vidi, ne zna nije kud, hajde, ode, trudram. A ne možeš ga stalno držati pustan i bici po putu. Ne znam, bi pravo da će kiša, pravo bi, vidiš, jedan put, malo šareno nešto, tade i poče grijat opet, ali jedno iz onog pravca tamo, vidi se da se tam nešto događa, ali ne ovdje, ovo se malo razveće, ne kontam kako ne mogu krenuti kameru na ovom telefonu, Google Pixel 6 Pro. Mogu krenut prije nego što počnem snimat. Kad počnem snimat, gore ima neki bijeli krug, ima crveno ovo, ima dol pauza. A nema ono da stisneš da okreneš kameru tamo. Rekao, kako ovo nema, u Samsunga ima. Moram vidjeti tim opcijama, ne mogu da vjerujem da to nema. Gledaj što je pricalo, gledaj. Gledaj, pa samo što je kiša stala, ona je pricla. Šta se događa s ovim vremenom? Ljudima nemam blage veze. Bilo fajn zahladnilo ono u kući. Pada kiša, počelo ono, hladce unutra. Sad opet vruće. Znam šta se događa s ovim vremenom. Čekam da me jedan čovjek zovne, ali izgleda me neće ni zovniti. Neće ga zvati, ako me ne zovne, zvat ću ja njega sutra. Nešto mi čudno se s telefonom događa. Kada mi neko ulazi u telefon, neke slike da sam ja sam sebe sliku. Rekao, koliko ja znam, evo sad, ko sad. Ma nisam se slikao, čovječe Boži. Nešto mi sumnjivo. Dobro, znam ja da oni prati i sve ja to znam. To što prati ne bi trebalo biti da ti možeš primijeti, znaš, nego da budi da ti ne primijetiš. Mada ne znaš, to oni mene prati, ja nemam pojma. Vidite, stvarno nemam pojma što me prati. Op. Ovako dobar telefon, a ne vidim dugme
da prebacim kameru tamo. Ne mogu da vjerujem. Mogu prebaciti prije nego što pokrenem snimanje. A pošto pokrenem, mogu zaustaviti snimanje i mogu pauzirati snimanje. A šta zagodi kad pauziram, mogu li onda okrenuti? Ne mogu. Ima pauza da pauziraš, a ne možeš okrenuti tam naprijed. Ovo je prednja, zapravo na zadnju kameru. Ne mogu da vjerujem. Ne mogu da vjerujem da to ovaj telefon sve ima, a da to nije. Ne mogu da vjerujem. Dosadili se mi kruške ljudno, gledaj, vidi. Vidi jedno krušaka. Vidi. En ima još u kući. Jedem, znači, ko konj, ove kruške. Omrzle su mi više. Evo, ovdje ima ta jedna kruška. To su kruške, one spadne dolu, ti pobereš i možeš odmah jest. Malo pereš, to je to. A ove dvije druge, to su viljamovke, to su one tvrde. Nije ne možeš jest. Nije mora stavljati u slamu da bi omekšala preko zime. Uglavnom, kiše nema. Ali ovo treba na neki talas kiše. Trebalo bi. Bi trebalo. Ovo par dana, ali trenutno je stalo. Evo ga, jeste zganio ljudno? Ljudno? Eno ga, dašće. Znači, čim on dašće, znači pritisak. Ne može ni on kad je vruće, ne može malo krzno neko debelo na sebi. Sad me neka žena zvala dva sata, pričao sa njom. Žena je puna nekih informacija, ja nemam pojma. Iskotovska informacija, rekao. Bože, otko ova žena voliko zna. Ni znam, a nisam puno interesovao, rekao, otko, pa nije ni ona u Kotorsku, razumiješ? Mislim, ima kuću, ali živi na drugom mjestu. Kako zna voliko informacija, gdje šta, kod koga, rekao. Vičem ja njoj, ma ja ti joj neću pola u pomoć, što si ti me rekao. Mene se prepuna memorija. A nije mi to polje interesovanja da moraš baš toliko znat to šta je kod nekog, ko je neko, nekom, ovo, on. Viče, nemoj kaj prodavat to, ono. Viče, ma da mi hoće ko ponuditi 50.000 eura, ja bi ono prodao. Nemoj, kaže, činiti im uslugu, ovo, ono. Ma pusti me kraju više s uslugom, riješ se, belaja. Ima ona kućurnu kutošku. Veliku kućurnu. Ima u Doboju stan, ima u Doboju kuću, ima u Lukavcu kuću, ima u Kotorsku kuću, ima ko znaš gdje šta ima više, ne znam nije. Ne znam, nađe me, viče, kaže, ko je ovaj Niko bitan? Pa ja sam to sad na Facebooku, znaš, zvala me na Messenger. Čem ja sam taj sad što je Niko bitan. Nekad sam bio bitan, a sad sam Niko bitan. Nije ja to na YouTube spomenu ime i prijedme, pa mi onda ljudi dođu na Facebook, šalju mi zahtjeve za pretestu. A nemo ljudno, pa i ovo što imam u prijateljima, pola mi se ne javlja, ovi 12, koliko ima, nemam. Pa ljudno, svi se razbježali od mene. Ma pa, ljudi uzao me, samo što. Kad te svi portali objave tam da si taki, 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 ti si taki, makar ne bio taki i to ti je tako, ljudi. Šta ćeš, imam vezu. Ne može svako biti u montiranom procesu. Kako ćeš ti biti ljudno u montiranom procesu kad nisi bitan? Nisi bitan ljudno. Viš da sam ja bitan. Da sam nebitan, ne bio montiran proces, nego sam ja bio veoma bitan. Da bi dospio montirani proces. Znači, bio sam veoma bitan ljudno.
E sad što sam stavio na Facebook da se zovem Niko Vitan, to je drugo. Onaj. Mi ne visim na tom Facebooku. Samo me... Otle muha, otle muha, nema stale 200 metara odavde. Nigo, da možda gori ima 150, 200. Otle muha. Žena mi je ljuta. Čem žena, hajde kucaj te prijave što smo davali u tužilaštvo, kucaj te odbijence od tužilaštva, pa kucaj naše ponovne žalbe na odbijence. Moram po Bosne din do 22.7. na noge, ljudine. Ja isto kada čekam zadnji dan, mrskom nešto. U nas ima, ljudi ne znaju. Moram papirologiju ljudima da de vidite, pročitajte. Uvjerite se svojim očima šta piše ovdje. Od u kuću. Ja sam zaradio 1 euro. Ljudne, ne moraš ti mene gledat. Ti samo pusti nek ide video i zavrni ton. Razumiješ? I meni idu sati. Razumiješ? Kutoš, sati, pregledi sati. Ne moraš ti uopšte mene gledat. Ni slušat. Zavrni. A pusti nek ide video do kraja. Razumiješ? I ti sve pomogu. Tebe to ništa ne košta. A meni dobro. Se malo našali, ima jedan što tako te nešto govori. O, jes pritislo. Šta je ovo? Nije normalno vrijeme. Vidite ljudne krušaka, gledaj. Pa ne mogu ja ovoliko pojest, ne mogu. Ovi neće da jedu koliko ja jedem. Ja jedem, ali oni ne jedu. Ne mogu stignuti, pojest. Propašće, rekao sam, šteta da propadne. Ne mogu više, otrovao sam se ovim kruškama. Ne mogu okrenuti kamere, sad sam se iznervirao što ne mogu okrenuti kamere. Kako ne mogu okrenuti kamere? Sad ću ženi trpati ovaj telefon, neko nam traži. O, ženo, pa ti je ovo sve isprintala. Je završila? A? Oš upast u besvijest. Morao je napuniti. Nestalo je municije. Spajalca, reko, ženo, kupio je čovjek municijon. Ba da je jasno, mi svi marka bila municija. Nemam pojma. Ni šta da vam kažem, ni šta da mislim. Uglavnom, puste vi video da ja zaradim danas 1 euro na YouTube. Aj pozdrav.